Dobar dan i dobrodošli. Hajmo da i danas ljubav može. Evo, drugi dan kako snimam ove videe od kuće i zaista u narednim danima potrudit ću se da pomognem i vama i sebi da osnažimo prije svega naš intelekt, da osnažimo naš duh i da na ovom putu kada smo kod kuće i kada smo na neki način zatvoreni da olakšamo jednim drugima. I tema današnjeg videa je kako osnažiti duhovno sebe i intelektualno u danima koje provodimo u kući. I evo, danas je iza mene jedan fantastičan dan koji naravno i dalje traje, bez obzira što sam ga provela u kući. Ja sam ovaj dan započela naravno zahvalnošću, a pored toga uvek ih započinjujem knjigama. I danas želim da pričamo o čitanju. Čitanje je pod broj 1 stavka koju morate i zapravo koju biste trebali, neću reći evo morate, ispravit ću se, koju biste trebali da uvedete u svoju dnevnu rutinu. Ne samo u ovim danima kada smo kod kuće, nego i u drugim danima kada sve ovo prođe, možete iskoristiti da vam upravo ovi dani budu dani u kojima ćete steći jednu zdravu naviku. A ta zdrava navika je svakako čitanje. Imate moj video šta čitati i zašto je čitanje dobro za naš rast i razvoj. Pre svega, ne samo što je dobro za naš mozak i za naše duhovno stanje, čitanje obogaćuje i naš vokabular. Pored toga što usvajate nove reči, vi te nove reči i zadržavate u sebi i vi te nove reči možete i da upotrebljavate bilo da ste u društvu, bilo u nekim radovima koje pišete ili jednostavno da obrazujete sebe na jedan drugačiji način mimo institucije u kojoj smo svi išli, a to je bila škola ili razne druge, na primjer fakulteti ili razne druge institucije. I ja već dugo vremena, evo već duže vrijeme zapravo proučavam Hodorovskog i ovu knjigu njegovu koju još uvijek čitam jer je veoma sadržajna i želim da je čitam u miru, polako i jedna od prednosti čitanja jeste što vam daje mogućnost da prilikom pročitanog, svega onoga što ste pročitali, da o tome i razmišljate. I baš upravo ovi dani kada ste kod kuće, kada vam možda fokus neželjeno ode u pravcu u kojem ne biste želeli ili u nekom negativnom pravcu ili u pravcu u kojem razmišljate šta će se dalje dogoditi, čitanje može da zaokupira vaše misli. I ono je meni jedan jak saveznik, ne samo u borbi protiv ovih dana u kojima smo kod kuće, a ne bi čak ni rekla u borbi protiv, nego u pomoći za ove dane kada smo kod kuće ili generalno u mom životu kad god mi je bilo malo manje lepo ili malo teže, onda je knjiga uvijek bila tu na tom putu da mi pomogne i da me duhovno podigne, jer knjiga vas puni mislima, možda za koje niste do sada ni znali, otvara vam jedan nove svetove, ona je sjajan prijatelj i divan učitelj. I ja vam neću prepričavati, vi vrlo dobro znate da ja u mojim videima kada radim recenzije knjiga ne prepričavam knjige, i baš zbog toga su te recenzije i specifične, ali izdvojila sam evo za vas pre svega par nekih delova ove knjige koje su na mene ostavili poseban utisak. Zašto je Hodorovski sjajan? On je sjajan pre svega zato što uvek ima neke zanimljive i smešne, duhovite, životne situacije koje nam poklanja i upravo su te situacije bliske nama i zato se lako identifikujemo sa svakom njegovom izrečenom rečenicom. On možda nešto što nam deluje sa psihološkog stanovišta teže, zna jako pitko i lagano da objasni upravo kroz te primjere. I ja sam sada našla
Jedan odlomak koji se zove devijacije ličnosti, i to sam žela da povežem sa ovom situacijom u kojem se sada nalazimo i kako zapravo možemo da izbegnemo sve ove negativne sile izvlačeći iz sebe onu najveću snagu, a to je poruka svih ovih videa u narednim danima koje ću snimati. I sada ide jedan primer koji nam daje Hodorovski. Kaže: Joe, stari borac, stalno je sanjao da pobedi uništitelja, vrhunskog šampiona, ali se njegov trener svaki put protivio tome. Uništitelj zna jedan tajni zahvat kojim pobeđuje sve svoje protivnike, ali Joe je insistirao toliko da su mu na kraju organizovali meč sa nervoznim borcem. Borba je počela. Uništitelj se baci na Joe i dohvati ga svojim tajnim zahvatom. Trener zatvori oči. Čuje veliku buku i viku publike. Otvori oči da vidi katastrofu i ugleda Joe koji je uspeo da se oslobodi od napadača i da ga onesvesti pobeđujući. Vratiši se u slačionicu, trener upita Joe šta je učinio da bi postigao ovako čudo, a ovaj mu odgovori: Glava mi je bila dole sa pojasom stegnutim u uništiteljevim rukama, bio sam savijen sam preko sebe u čvor. Taman pomislih da sam pobeđen kad videh par testisa. Znao sam da mi je to bila jedinstvena prilika da ga se oslobodim i kako je paket bio u visini mojih usta, snažno sam ga ujeo. Oh, kakav borbeni duh, reče trener, čestitam ti. Čak iako nije bilo elegantno, bilo je vrlo efikasno. Da, odgovori Joe, neverovatno je šta čovjek može da učini kada se ujede za sopstvena muda. I evo, ovaj primer možda u sebi sadrži neke rečenice koje nisu, da kažemo, pristojne, ali zanemarimo to. Hajmo malo dublje da sagledamo ono što je nama Hodorovski hteo da pokaže. On je upravo ovim primerom želeo da nam kaže koliko možemo neprijatelje da pobedimo samo ako se sa njim suočimo, koliko je taj neprijatelj jak u onim trenucima kada postavljamo sami sebi ograničenja, a to su upravo ovi trenuci. Nemojte dozvoliti da vam stan, kuća ili gdje god da se nalazite bude ograničavajuće mesto. Ima još na jednom delu, sad nisam obeležila, ali ide otprilike, evo, našla sam, ako si, kaže, zatvoren u kocki od granita, kako ćeš izaći? Napravit ćeš korak napred i zaplesati. Tako da ljudi su proživjeli i teže situacije kada su bili možda u nekim situacijama zatvoreni ne svojom voljom, pa su kao i evo u ovom primjeru napravili korak napred i zaplesali su. Pa hajde da i mi u ovim danima kada nam se čini da nas je neko zatvorio, a zapravo nije, sve to u našim mislima i u našoj glavi, hajde da te dane pretočimo u dane plesa, dane igre i dane radosti. I ovaj mistični kabare je zaista specifičan upravo po tome što imate pregršt ovakvih zanimljivih primjera. Pored toga, ja svako jutro pročitam sebi, onako dam jedno zrno mudrosti, kako Hodorovski kaže, jedan je na dan zrno mudrosti vam obogati celu godinu. Kaže, možete da živite od tog jednog zrna mudrosti celu godinu. I imam ovu njegovu sjajnu knjižicu 365 zrna mudrosti, znači za svaki dan on vam pokazuje, odnosno ispisuje vam jednu mudrost i mene ta mudrost vodi čitavog dana. I kad god mi onako malo misa odluta na neku stranu, možda na koju ne bih željela, odmah je vratim. Danas je 20. mart, inače ja sam tek jutro shvatila da je petak, tako da nisam izdala ni koji je datum, ali evo. Zadovoljstvo ne osjećamo samo dok uživamo u pozemljenom, već i kad ga vratimo. Isto je zanimljiva misao koja se možemo držati, ali meni je posebno zanimljiva misao od 16. marta gdje kaže: Univerzum nam je ponudio divnu svrhu, da budemo tvorci svesti. I to bi možda bilo prilike baš taj datum kada je i cijela ovaj haos dosegao ove neverovatne razmere. Mislim da je to tad bilo otprilike oko 15. 16. marta, znači prije 4-5 dana. I pazite da baš na taj dan imamo ovakvu poruku. Univerzum nam je ponudio divnu svrhu, da budemo tvorci svesti. I zašto je čitanje i zašto čitanje može da nam proširi svest? Zato što
Koliko god mi poricali, vrlo često dane provodimo na identičan način, vrlo često su nam ovi dani, što ja kažem, grickamo ove dane, ali kao onaj miš koji je navikao da se okreće u onom, na onom krugu i da non stop radi jedno te isto, tako i mi vrlo često radimo po nekom automatizmu i onda nalazimo izgovore zašto nemamo vremena, na primjer da čitamo ili da se samo obrazujemo. Pa upravo su ovo dani koje biste trebali da provedete uz knjigu i ovo su dani koji vam mogu pomoći da organizujete svoj život na jedan poseban način. Mi stalno tražimo nekog drugog da nam život organizuje i zašto je većina ljudi ovo shvatila kao neku veliku tragediju, bože moj, ostaćemo kod kuće 2-3 nedelje, pa zato što ne znaju šta će sami sa sobom. I što je Mirjana Bobić Mojsilović rekla u jednom videu, odnosno u jednom intervju, kaže, kad god nisam znala šta ću i kad god mi u životu bilo teško ili kad su mi nailazile loše misli, ja sam uzimala i prekrajala stare haljine i košulje. E, ja ne radim to, ali ja uzmem pa čitam. Ili spremim, na primjer, stan. Ili kao što sam u prethodnom videu rekla, malo sam se ovih dana posvetila više i kuvanju i učenju stranog jezika, ali o tome ću u narednom videu. Tako da čitanje ne samo što je predstavlja jednu sjajnu zabavu, ona predstavlja i jedan misaoni proces. Znači vi pokrećete vaše moždane ćelije na rast. To je Nikola Tesla rekao kako su nam knjige potrebne da bismo obnovili naše moždane ćelije, da je našem mozgu potrebna ta jedna vežba. I nemojte čitati tako što ćete samo nasumice pročitati na rečenice i čim zatvorite knjigu vi ćete zaboraviti. Potrudite se da možda vašim ukućenima ispričate šta ste pročitali. Samim tim ćete vežbati da prepričavate i da usvajate neka nova znanja. Razmišljat ćete da li sam zaista sa razumevanjem to pročitao ili sam pročitao čisto eto tako samo da se kaže da sam danas čitao neku knjigu. I vi znate koliko ja u svojim videima ističem da je kultura i obrazovanje nešto najbitnije, da nije važno u redu da završimo fakultet, važno je šta ćete uraditi posle fakulteta sa onim znanjem koje ste tamo usvojili. I ja jesam mnoga znanja usvojila na svom fakultetu, ali najviše sam stekla znanje tako što sam se samo obrazovala. I tako da baš u ovim danima nemate ni jedan izgovor da ne čitate i baš su ovo dani koji vam mogu otvoriti široki spektar. I danas, pogotovo u eri tehnologije, kada možete imati i e-knjige u elektronskom obliku, na internetu, kada ovo ne podrazumeva odlazak u biblioteku, znači još jedan razlog da potražite vašu knjigu možda na internetu ako je nemate kod kuće. Ja se sećam, mi kad smo studirali, mi smo odlazili u Maticu Srpsku, danima smo provodili tamo jer literature zapravo nije bilo u to vreme kada sam ja studirala, tako da danas vam je sve dostupno. Iskoristite tehnologiju na jedan pametan i zreo način. Nemojte samo da vam tehnologija služi tako što ćete da se bacite na krevet i da ceo dan budete na internetu i da pregledate šta je neko na Instagramu ili na Facebooku postavio. Čitajte, dragi ljudi, neka vas knjige osnaže, neka vam knjige budu putokaz u jedne nove svetove i nije važno sada da li je knjiga laka ili je teška, važno je da radite ono što vama prija. Ali iako će se ovaj video zvati kako sebe duhovno da osnažimo u ovim danima, ne mora da znači da ćete vi sebe osnažiti da jedini pravi put samo čitanje. Možda će neko sebe osnažiti tako što će da kuva, da nešto zamesi, da nešto uradi. Neko će sebe osnažiti tako što će nešto rukom da napravi. Znači, nađite načina, vi sami nađite načina da sebe pobedite. Nemojte dozvoliti, naravno, kao ovaj borac iz priče, da to bude nekada bolno, ali potrudite se da evo ove dane iskoristite, se suočite sami sa sobom i ako ne znate šta je to što vam prija, neka budu ovi dani upravo dani samo otkrivanja i samo obrazovanja. Ja vas ljubim mnogo i u narednom videu ćemo se vrlo brzo videti, a to je već sutra. Ljubim vas i nikada ne zaboravite da ljubav prema knjigama i životu uvek može. Ljubim vas i prijatno!